Uvaženi domaćin Miroljub je pričao o okultnim simbolima i križu kao takvom, a u Ezekilju Bog govori starce, mladiće, devojke, djecu i žene pobite do uništenja, ali ne dirajte mi jednoga koji nosi na sebi tavu, pa ako može objašnjenje. U Bibliji se spominje znak, kada se kaže znak kao znak Božji, taj znak se spominje i tamo kad je Kain ubio Avelja, da je Bog njemu dao jedan znak koji preko koga će ga prepoznati drugi da ga niko ne ubije. I ne koristi se tau nije hebrejsko slovo. Ne sjećam se u originalu šta piše, mora bi da problem, mislim da se koristi nije tet, mislim da je tav, slovo tav, to je zadnje slovo u hebrejskom alfabetu, ako se dobro sećam. Tako da mora bi da pogledamo u hebrejskom šta piše, ali nema, tu se ne spomenje nikakav simbol koji ljudi danas koriste, nikakav simbol, nego označava se kao jedan znak koji je Bog dao ljudima, tako da u Bibliji ne postoje nikakvi znaci koje ljudi danas koriste u religijske svrhe. Znači, u Bibliji ne postoje znaci takve vrste. Možda pogledaš u hebrejskom šta piše, ali ne piše tau sigurno, jer tau nije hebrejsko slovo. Pozdrav za doktora Sašu i doktora Miroljuba. Već duže imam problem čudne prirode. Moj otac, kada god Crvena zvezda primi gol, pocrveni od besa i počne da čupa kosu. A kad je Zvezda izgubila 6:0 od Bayerna, dobio je blagi srčani napad. On mnogo teško doživi te momente i šta da kažem tati kako da mu pomogne. Dragi prijatelju, to sad što si ispričao podsjeća me jednog mog rođaka koji navija za Partizan. A ja kad sam bio klinja, mene su učili navijam za Zvezdu, pa sam ja kao navijao za Zvezdu, iako to dok sam bio ovako neinformisan, sad to me ne interesuje. U svom slučaju, taj moj rođak, on navija za Partizan, nije on meni nikad ništa rekao što se tiče Zvezde i Partizana, on je mlađi od mene, pa ovako me poštuje, ali jednom je rekao moje majci, moja majka mu dođe tetka. Kaže, tetka, znaš li ti ove zvezdaše? Kaže, ja bih ih sve pobio. Kaže, ja tako mrzim Crvenu zvezdu, kaže, ja bih ih sve pobio. Znači, ljudi su toliko demonizovani oko nebitnih stvari, pa pogledaj kako se tuku pred utakmicu, razumeš, navijači. Tako da, ne znam ko mi je rekao skoro, navijači, borci iz Banja Luke se zovu lešinari. Lešinari, pazi. Tako da ti vidiš kakav je to profil, kako ljude truju na razne načine, ali to je demokratija. To je u Srbiji uvedeno posle Drugog svjetskog rata, to su komunisti uveli. Komunisti su stvorili fudbalske klubove Crvena zvezda i Partizan. Skoro sam slao neku knjigu na neku adresu, ulica Moše Pijade, ulica Lenjinova. Strašno. Tako da mi živimo u svetu koji je razvaljen, da tvoj otac je demonizovan i ti njemu šta god da kažeš, pomoći nema, možeš samo se sklanjaš, moli se Bogu, neka on gleda fudbal, nek pije pivo, nek juri ženske, možeš se moliš Bogu jedno za njega. Teško ćeš ti tu nešto ti njemu da progovoriš, ima da te izmršika, da te ispljuje na pasja kola. Sklani se, brate, ne gleda fudbal, ne gleda šta hoće, brate. Spašavaj ti živu glavu. Otac moj, kako? Da pomogu. Otac moj, brate. Znaš kako Isus kaže? Isus kaže, ko su moja majka, braći i sestre? Oni koji tvore volju oca mojega koji je na nebesima. Kako može da mi bude otac neko ko sebi puca u nogu, ko se uništava, ko sebe truje, ko je, razumeš? Mislim, ja mogu da ga poštujem kao roditelja, da mu pomognem šta mogu da mu pomognem. I da tako ispoštujem zapovest, poštujem oca i majku. Ali ne mogu ja da se oko njega brinem, da se sikiram. Ja se, na primjer, moja majka kad je bolesna, šta ja im, razumeš, šta ja njoj mogu da pomognem? Ona puši, brate,
Kobajagi izbacila kafu, malo sutra izbacila, razumeš? Nervira se stalno oko svačega. Šta ja njoj, šta sad ću da se nerviram što je ona bolest? Mogu da se molim Bogu za nju, ako nešto mogu da pripomognem, da je pozovem telefonom. Šta ja mogu? Roditelj mi, ali ne mogu da je pomognem. Kako da je pomognem? Kad ne poštuje zakone zdravlja. Razumeš? Ona slomi ruku, razumeš? Oklizne se, slomi ruku, ode kod ovih dželata, oni joj stave gips, brate, stegnu joj tu, odvale, ona ne može, oči iskaču. Ja kažem, pa iseci taj gips, brate, malo ga olakša i namaži BFC uljem. Ne, neću da se zameram lekarima, ovo, ono. Onda trpi, brate, nek ti oči iskaču. Oči iskaču od bolova. Razumeš? To se fiksira da bude ruka miruje, a ne stegneš ti ruku, brate, ruka je pocrnela, brate, pocrnela je ruka. Ali ona veruje lekarima, šta se ja se nerviram, brate? Radim svoja posla, gledam svoja posla, brate. Ne mogu se nerviram za stvari na koje ne mogu da utičem. Ja mogu da se brinem o stvarima na koje mogu da utičem, da ću da stignem da završim ovo. Brate, ti hoćeš da ti stežu ruku na mengele i ruka ti bude u crno, brate. Idi, nek ti glavu stegnu u mengele, ako tako doktor kaže, idi, bato, šta sad? Ja ću da trčim da kažem, nemoj. Idi, bato. Razumeš? Ti ima mengele tamo, doktor, stručnjak, Svetska zdravstvena organizacija, zateže, vrate glavu. Rekla Svetska zdravstvena organizacija, on se zafrkao, vrate. On se doktor ljuti. To ti, znaš, ono dođe čovjek, kao da, meni šta da radim, i diagnostikovan mi je rak, šta da radim, evo, treba sutra da idem na hemoterapiju. Ako ti idi na hemoterapiju ako hoćeš, ja ne bi išao. Pa zašto ja mu objasnim šta je hemoterapija? On ode sutra kod doktora, kaže, neću na hemoterapiju. Nećeš kao na hemoterapiju. Kaže, nemoj više ovde da nam dolaziš. Nemoj da nam dolaziš više ovde. Rekao je doktor, ako ne dođe na hemoterapiju, pa brate, nemoj da ideš tamo. Ako nećeš da ideš na mengela, na hemoterapiju, na vakcinu u mozak, onda će kaže, nemoj da dolaziš više kod nas. To je uslov da spasi život, da ne ideš tamo. Znaš. Znači, imaš pogrebna služba i ima priprema za pogrebnu službu. To su dve službe. Ako ne čuvaš zdravlje, dođeš u bolnicu, dom zdravlja, oni te pripremaju za grobare. Znači, tu te pripreme. Tu te obrade i onda te transportuju na pogrebnu službu. Znači, poenta da ne odeš na pripremnu službu. Tu da će oni da te pripreme. Znači, čuvaj zdravlje, razumeš? Ovo su ti dve mnogo opasne službe. Kad padneš pred njima u ruke, razumeš? Tako da, tako stvari stoje. A ti kako hoćeš? U 6. poglavlju knjige Postanja, kada su sinovi Božji uzimali kćeri ljudske sebi za žene, da li se tu misli na demone koji su ženili devojke ili na Božje ljude koji su ženili devojke? Pa im one rađale divove. Ja sam o tome govorio, ali evo da ponovim. Pa ako ste govorili, nema potrebe. Nećemo. Gledajte, poštovani, imamo puno pitanja. Nema tu. Nema više protekcije, molim vas. Sale se razljutio. Ljut je veoma. Da li je dobro sunčati se svaki dan? Poželjno je sunčati se svaki dan, bar 15 minuta, dovoljno da izađeš na sunce, ne moraš da se skineš u donji veš i to je vrsta sunčanja, tako se izlažeš suncu i kad je oblačno, koža proizvodi vitamin D, tako da čovjek je dizajniran da provodi vreme napolju, bar neko određeno vreme, bar 15 minuta dnevno. Šta da radim, Miroljube? Odličan sam đak, jedan od najboljih, ali imam više od 300 izostanaka, jer bežim iz debilane. Otac me podržava, a majka ne. U debilani ništa nisam naučio, ali od dede sam naučio da popravljam kamione i automobile. Po nešto već malo i zarađujem od dede, jer mu pomažem. Radi sa dedom, to je dobro što te otac podržava. Bilo bi loše da te majka podržava, a da te otac ne podržava. Zato što je otac jači od tebe, a majka nije jača od tebe. Tako da majka može samo da priča priču, ne može ti ništa. Tvoj otac te podržava, ne može da ućutka majku, zato što je mekan, razumeš? Mesto da kaže, nemo da si pisnula, bre. Da se ti dereš na dete, razumeš? Priča. Da ga ne uznemirava. Da uznemiravaš dete. Možeš da ga lepo nagovaraš, da bude govedo, a da ti vičeš na dete i da ga maltretiraš, to ne može.
Razumeš? To sam ja moje ženi isto bio zabranio. Kada ona se dere na dete što ne ide u školu. Hvala bre, možda ga nagovaraš lepo, ko što ga ja lepo nagovaram da ne ide. Se ti vičeš na njega. Brate, živimo u Evropi, ljudska prava. Mora poštuje se prava deteta. Znači, lepo. Lepo sve. A kako to izgleda lepo? Evropski, demokratski. Znači, ja ga nagovaram da ne ide. Idemo negde na izlet, ovo ono, na palačinke, na lubenicu, ovo ono. Tako da samo ti sa dedom guslaj, sa njim radi kamione, avione, popravljaj, svemirske brodove, deda pametan, razumeš, otac te podržava, mama ti ne može ništa, ona može da viče ko hoće, razumeš, ne može ti ništa. Samo kažeš, aj nema da vičeš, stavi me na miru, razumeš. Ili kažeš ocu, daj smiri je, brate, to je tvoja žena, razumeš. Kako kad mama uvek zna najbolje? Mama zna najbolje. Pa vidiš da je demonizovana mamica. Tera dete da bude debil. Samo sa dedom što više, ako ne može da se izdrži kući, tata mnogo mekan, ne može da učutka ovu tvoju mamicu, ko dede se preseli. Deda ti daje jedan krevet i ti deda, brate. Samo spavaju u drugoj sobi, ili deda hrče, znači u drugoj sebi spavaj. I s dedom, brate, samo cepaj kamione, avione, automobile. Budeš svoj gazda. Posle se ženiš. I Bibliju da čitaš. Nemoj sa ženama se družiš, to je jako bitno.